jednom cugu. Misliš da ima 20? Ne bi rekao. 15 ima sigurno. Jedem li ga, šta je ovo, čekaj. Možda je to trag. Trag je dublji. Nos. Da, to jest. Vjerojatno je vrh. Vrh je dublji. I to štip pušta ili voda? Da, opruga regulatora gasa roknula i aj zdravo. Sovinu je glomio? Ili u sovinu regulatora, znam, priča mi. Jebi ga. Čeka mene da mu ja idem. Ba ja se nisam mogu prihvatiti. Evo, ja bih imam posla, juče nisam ni znao da ću ići za Novi Sad. Sam išao za Novi Sad. Kurac palac. Ko ostavio, A? Ču nije uradio. Prije sad nešto uopće. A? Aj, evo te kad će ovaj doćeš moram praviti sedište. Ja sam ti rekao da neće odmah doći. Vrsnika je. Ovo znam, pa juče sam išao. Znam koliko meni treba, a ne koliko... Njemu treba. Koliko njemu treba s kamiončićem. Ili kamionu, svejedno, što neće doneti. A probaj prvo već. Ja mislim da bi mogao ići bez problema. A mislim da je prodala ova kuća. Mislim, ne znam, nisam siguran. Vjerovatno. A zbog zemlje to je kupljeno. I eventualno struje.